Nada, danas pravim jedan specijalitet, nije težak. Prvo umutim, znači ovdje sad 4 jajeta, malo soli. I onda ovdje ima lepo zelena salata moja, iseckana, oprana. I to ćemo sad lepo da pomešamo. Možda će vam biti taj čudan recept. Ali ako ne želite sad, na primjer, ovako salatu, vi možete spanać da isto ovako isečete. A ako ne želite i spanać, vi možete praziluk. Pa pomešate sve zajedno to sa jajima. Malo bibera. Sad ću vam mene pokazati jedan lep, lep specijalitet. Nije ga teško napraviti, samo ga teško prevrnuti, jel? Treba manje malo. Možete da oblikujete u male sa sipačom. Ja pravim, evo vidite, kako će to biti jako lepo. Sve je lepo, samo nek je zdravo. Probajte, to je jako ukusno. Evo vidite kako će to na nas sad izvadi. Ne treba ga puno, znači ni prviti, salata brzo omekša. I vidite kako je to lepo. Evo, ljubi vas vaša Nana, nije teško da se napravi, ukusno, lepo, možete bibera šta želite po želji, a i lepo za videti. Probajte i pišite Nani vašu i on dobra. Ovo drugo ću isto da ispečem, evo već je pečeno. Znači možete isto da sipate malim onim kutlačama i da napravite kao palačinke. Kiša pada, ja sam došla unutra da spremam danas, pa ću nešto skuvati, treba da pikujem i paradajz. Jako je ovo lepo, vidite kako je to interesantno, evo vidite. Znači možete sa spanaćom, možete sa prazilukom, a ja sam sa zelenom salatom. Može i sa sremušom. Ljubi vas vaša Nana. Svima vam se zahvaljivam na onolikim čestitkama koje ste mi poslali iskreno od srca za rođendan. Da vas, ne bi vas mogla nabrojati, da vas brojim cijel dan po imenima. A sve vas znači pozdravljam, vi znate sve koji ste mi čestitali. I dođite, ajde, da jedemo. Probajte specijalitet i Nani pište, jel dobro? Možete još po tome da pospete ako ćete maslinovog ulja. Možete bibera koje volite začine. Pozdrav!